Ukrajinska vlada saopštila je da će proučiti izveštaj Human Rights Watcha u kojem se detaljno navode brojni slučajevi u kojima se ukrajinske snage koristile zabranjene protivpešadijske mine. Ukrajina u potpunosti sprovodi svoje međunarodne obaveze dok ruski okupatori čine ratne zločine, zločine protiv čovečnosti i genocid nad ukrajinskim narodom, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova u odgovoru na izveštaj u kome se navodi da je ukrajinska vojska ovo oružje koristila u bici za grad Izjum. Izveštaj postavlja pitanja o kredibilitetu i namerama Kijeva kojem NATO daje pomoć i oružje vredno milijarde dolara u borbi sa Rusijom. Mogu da očekuju neka teška pitanja od ljudi koji su ih snabdevali drugim vrstama oružja, da li ga koriste u skladu sa međunarodnim humanitarnim pravom, rekao je za Glas Amerike Steven Guss, direktor odeljenja za oružje u Human Rights Watchu. Glas Amerike je zatražio od Bele kuće komentar na izveštaj i odgovor na pitanje da li će takve tvrdnje uticati na odnose Vašingtona i Kijeva i da li će Sjedinjene Američke Države podržati istragu. Pozdravljamo najavu ukrajinske vlade da će istražiti ove navode i cenimo što je Ukrajina ponovo potvrdila posvećenost poštovanju obaveza prema međunarodnom pravu, rekao je portparol Saveta za nacionalnu bezbednost koji nije želeo da bude imenovan.